Dobro, znači, pošto na prijemnom sve kreće od 5. razreda, tako ćemo i mi. Recimo, ja predajem srpski jezik. To je? To je prezent. Prezent, da bome. Naprimjer, popit ćemo po jednu Coca-Colu, to je? Futur. Futur, da bome. Znači, buduće vreme koristimo kada? Će se nešto desiti u budućnosti. Tako je. Ajde sad da čujem vas dve. Prezent, futur. Nastavnica nas sprema za prijemni srpskog jezika. Prezent. Bravo. Naprimjer, nastavnica će se udati i putovati na more. Divan primjer. Divan primjer. Za ovo ću da vam sredim da položite prijem. Šalim se, položit ćete ga same. O, dobar dan. Pa Saveta, nisam znao da imaš goste. Zdravo. Ovo su moje učenice, Dunja i Ivana. One se spremaju za prijemni. Jako su pametne, talentovane, slatke, sve u redu. Dobar dan, čika Luka. Saveta, ja vama neću da smetam. Dobro. Samo ću da vam spremim jedan lep ručak. Jel može? Ste gladne? Jesmo, može. Bravo. O, bravo, vidiš kako se one ne stide, super su. Luka je fenomenalan kuvar i sada će nam napraviti nešto sjajno za ručak. Koje je to vreme? Napravit će nam? Vreme ručka. Koliko slatke. Bravo, ja se nadam da volite piletinu. Može, a? Saveta, evo izvoli, blic za tebe. Hvala. Čekaj da vidim da smo dobili nešto. O, ja sam dobila auto, ti si dobio kafu, a vi ste dobili neku pahuljicu. To je u redu. Mogu ja da probam malo, a? Mislim, buduće vreme. Ajde, kako beše ono? Ćućeš će, ćemo ćete će. Jel' tako, a? Tako je. Imam i jedan primjer. Jedem supu, pile ću. Dobro, Saveta, odlično. Čika Luka nikada ne bi položio prijemni ispit. Ali zato bi prošao kao najbolji kuvar i to u pravljenju piletine sa paprikom. To je tačno. Pa da. Dobro, vidim ja da ovde nema ništa od učenja. Sljedeća lekcija može da bude zajedničko spremanje ručka. Pa bravo, Saveta, tako je. Deco, vi uzmite supu, to je najlakše za spremanje, a ti, Saveta, uzmi iskon ulje, izvoli i stavi da se greje. Ajde. Tako, ja ću ovde sa piletinom. Evo ga. Luka, a zašto se vi ne bavite pravim poslom? Kako misliš? Pa moja mama kaže da ako neko ne radi, onda je kuvarica. Kuvarica, jao. Kuvarice, da li biste mogli da vi dodate luk? Da isečem, čisto da vam malo pomogne. Evo, sad će kuvarica. Vidi ovako, duše, ja nisam kuvarica, ja sam kuvar. Imam svoj restoran. I to sam od uvek želeo da budem kad sam bio mali, znaš. Nego, šta vas dve hoćete da budete kad porastete? Ja hoću da budem nastavnica srpskog. Ja ću da budem pisac. Jao. Koliko su slatke. Joj, nemoj da plačeš, Saveta, sve je to tvoja škola. Da, lepo. Evo ovako, sada će vama Luka da demonstrira šta znači biti dobar kuvar. Hoćemo da krenemo? To je vreme za kuvanje. Bravo, evo ti još jedan luk. Saveta, napravila si monstrume. Ja što si sladak, daj mi nož. Evo ga. Ajmo, deco, krećemo, pišite. Ajde, piši. Drage moje, Saveta Mirna, ovako, umetnost kuvanja je kao poezija. Zašto je poezija? Pa zato što treba sve ove sastojke sabrati u jedno i složiti ih kao i stihove u pesmi. Da, tako je. Evo, na primjer, pogledajte sada ovo. Šta ćemo prvo uraditi? Prvo ćemo sačekati da luk promeni boju, odnosno da postane zlatno-žut, baš kao i ovo iskon ulje. Tako je. A onda ćemo dodati, na primjer, beli luk, da sve to još lepše zamiriše. Evo ga. Šta je još bitno da kada ste kuvar kao što sam ja i kada ste ovako veliki? Pa bitno je to da možete da napravite jednu pauzu uz jelen pivo. Tajna dobre pesme je i u začinima. I zato ćemo mi uzeti C mleveni biber i uzet ćemo C začin. Da to još lepše sve zamiriše. Ajde, osjetite malo kako to lepo miriše. Tako je.
ali osjećate sve te sastojke, prava poezija. Osjetite kako divno miriše. Da. I ono najbolje uvek ostaviti za kraj. I tak će svi pamtiti ono što ste skuvali. Tako je, bravo, bravo. Jeste, Saveta, pomali se vam. Pa, služite se, gramatičari. Hvala. Ako posle ovog ručka mislite da kuvanje nije prava umetnost, ja dajem otkaz. Kako je ovo fino. Je ukusno. Ja sam rešila da promenim zanimanje. Ja ću da budem kuvar, kao Čika Luka. Neću da budem pisac. Neću da predajem srpski. Predavat ću kuvanje. Čekaj, polako, Ivana, polako, molim te. Ti ćeš da budeš nastavnica srpskog, ti imaš divne crte lica, imaš divnu kosu. Molim te, polako. A ja ću da pišem kuvare, a ne romane. Bravo, Dunja, bravo. Saveta, jel čuješ? Luka, šta si stavio ti u ovo kad su svi poludeli, a? Ovo je stvarno fenomenalno. Ovo je odlično, Luka, ti jesi umetnik u kuhinji. Ovo je fenomenalno. A vi, deco, koje god zanimanje da izaberete, nećete pogrešiti. Deco, slušajte, kada žena posle prvog zalogaja promeni svoje mišljenje, to se u gramatici zove kako? Lukino vreme. Jeste, stvarno je odlično. Samo vi jedete.